slobodne zone Srbije nisu više tako konkurentne kao što su bile. Normalno one jesu konkurentne za velike korisnike, ali nisu konkurentne za male i srednje preduzeće. Onda smo veliki korisnici za velike investicije dobio u specijalne pogodnosti u ugovorom sa vladom, normalno po zakonu, tako što dobiju i poreske olakšice u smislu poreza na dobit. Međutim, male i srednje preduzeće time nisu pokrivene, znači zato što je za dobijanje ovih pogodnosti koje država daje sada po zakonu je potrebno zaposliti više od 100 ljudi, imati veću investiciju 10 miliona evra i tako neke specijalne stvari ili veoma velike stvari koje male i srednje preduzeće ne mogu da sprovedu. Mi smo baš zbog toga da bi male i srednje preduzeće mogle da razvijaju svoje aktivnosti u granicama slobodnih zona tražili, reći ću samo dve stvari. Jedna je da je porez na dobit u privrednih društva u slobodnim zonama bude nula, ne 15%. To je mera koja u stvari znači da neko je već došao, počeo proizvodnju, uposlio ljude, počeo da pravi dobit, a onda mu kažete sad ne moraš da daješ tu dobit zato što si ti došao ovde zbog te mere. Tako da ta mera ne iziskuje nikakve pare nove, niti je planirana u budžetu prihod od toga, tako da mislim da nije neki veliki problem, tako su nam rekli ministri i financija i privrede, mi očekujemo da to bude sprovedeno ove godine. Druga mera o kojoj smo pričali je, primetili smo ovde u Pirotu da je mnogo lakše se investitori odlučuju da rentiraju objekte umjesto da grade svoje. Tako da bi uz pomoć države, uz pomoć grada trebalo graditi objekte u granicama slobodnih zona koje bi onda rentirali malim i srednjim preduzećima, to je takozvana inkubacija proizvodnih aktivnosti. Mislim da ta mera bi pokazala prave rezultate zbog toga što mi u Pirotu kad god izgradimo neki objekat veoma lako ga izdamo, a s druge strane se mali i srednji preduzeće teže odlučuju da grade svoje objekte. Vjerojatno je potrebno izvesno vreme dok stanu na noge. Te dve mere mislim da bi veoma su konkretne i mislim da bi one dale rezultate.